Dobro došli svi. Ovdje opet Road Blasters. Malo sam kasnije, ali nebitno. Sad ću malo da modifikujem one aute koje sam planirao već odavno, ali nisam mogu zato što snimam nekih svojih. Ne izgleda tako to da ne mlatim dalje. Evo, samo da se ovo čudo učita. Dakle, ovo znam da će se malo... evo ga. Počinje, nadam se. Dobro, opa, evo ga. Falim ti kurcu, te je počelo. Evo ga, falim ti jebeno kurcu što je dobro počelo. Sigurno telefon ocenio da je dobro, nebitno. Sada... garaže. Dalje, sad, aj prvo da počnu od Fieste ST, a ne to, aj jebote što sam se zajebo. Ajde, Mod Shop, počinjem od Fieste iznova. Prvo Color, da mu zamenim pošto mi više dokurčila ova obična boja. Ajde, na primjer, kako to, ajoj, na ime toga slavlje svemu njegovom. Brembo, dobro. Dobro, to... Ovo ću sada da vidim nešto žešće, da bude baš u fullu. Class Mastery, eto. Ne, Tier 2. Ne, nije to, ajde samo da vidim nešto žešće da mi bude. To već može. Body Shop. Cat Setup. Da vidim. Nema praktično nikakve razlike osim ovoga što mnogo, baš ono, mnogo štrči. Ovo ništa. Hood, dobro. Da, felne nisam dobro postavio. Tusk, ove su prave trikačke. U ovom ćemo 11 klipova da nadam se da što pre bar nekog auta uspijemo. Dobro, to izgleda odlično, sad Body Shop odmah ovdje bez možda ikakve modifikationke. Ajde, da vidim, nema baš nikakve razlike s ovih što mnogo izbacuju. Već ovdje ste to razlike, to žestoka. Rocket Bunny, ovo je malo glupo, ali dobro. Ovo je mnogo bolje. Auspuh, dobro, ne, ovo je mnogo bolji. Spoiler, dobro. Gledamo na ovoj Body Shop. Ajde sad da vidim još neki odličan da bude. Da, Tire 1, okej. Baš ono do jaja izgleda čovječ kako će uspjeti. Ajde samo još eventualno
GTA и то je to za večeras. Kid setup. Nekako mi glupo ovo deluje. Dobro. Osjeća se razlike već pomalo. Ohoho, Rocket Bunny. Ajde vidimo ove dva zadnje. Te vrste ga ovo grunu bog Teldora i ovo. Ajmo samo da vidim. Rams Wheels. To je to.